A svaka priča o žrtvama ispričana profesionalno i pošteno u suštini je antiratna priča. Da je slučaj stradalnika iz Lore ispričan ranije, a ne tek danas poslije 30 godina, možda se neke slične priče i sudbine ne bi ni dogodile. Zato je važno da nešto što naše društvo muči decenijama ne potiskujemo i ne prećutkujemo, već da to iznesemo u javnost i o tome otvoreno govorimo. Zato je i Radio Televizija Nikšić otvorila ovo pitanje.